Našeg sela. Za vas. Hvala. Ništa posebno je to. Hvala ti. Hvala. Hvala. Kad vi kažete da, onda ga da. Taj put je jako bitan, da nam svaki dan prolazi mlekara, prolazi na hleb. Jeste, sigurno da odlazi više. Da? 40 firma da gleda šarca. Moram da kažem, mislim to da ljudi praktično jesu taoci neke loše lokalne vlasti i zato sam i došla i hvala što ste me pozvali. Zato što mislim da smo mi svi građani Srbije. Naravno. I da to nema veze da li ste, u kom ste delu Šapca, u kom ste delu Srbije, svi smo građani Srbije. I taj Dušan Petrović, i taj Zelenović, i svi mi smo građani Srbije. Tako da za nas, za vladu Srbije, nema razlike. Za neke druge, nažalost, ima. Mi svaki dan slušamo laži od tog rukovodstva i Šapca o nekakvom povraćaju sredstava od poreza u naša sela. To je totalna laž. Mi recimo ovde u selu koje je 200 i nešto metra nadmorske visine plaćamo stopu poreza 1000 dinara po hektaru zemlje ili 1000 dinara po hektaru šume. Isto plaćamo kao recimo neki ljudi koji su u Mačvi, Drinovcu, Štitaru i tako dalje. Par nam se obećavao, ja sam predsednik mesne zajednice, evo 4 godine skoro, nijedan jedini dinar od opštine Šabac mi nismo dobili za 4 godine. Niti jedan jedini dinar od tog poreza došao. Sad su nam pre neki mesec, dva dana organizovali tamo nekakve referendume gde je učestvovalo recimo iz sela Bukura 10% samostanovništva, koje su oni išli mimo bilo kakvog zakona i popisivali pred izbore samo određene ljude koji će da glasaju na tom referendumu. Ako možete da nam pomognete, što kaže, i već smo vam veliko zakon. Dobro, ovde je svima jasno, mislim, da postoji problem, a to je da su građani, odnosno su meštani sela Bukor praktično nekako posmatrani kao građani drugog reda samo zato što glasaju za drugu političku opciju, a ne za onu političku opciju koja je na vlasti u Šapcu. I to je danas jasno. Ljudi glasaju za Srpsku naprednu stranku i zbog toga se ovde ne ulaže i opština, odnosno grad, neće da izgradi 4,5 km koji spajaju praktično opštinu Koceljeva i Šabac. Veoma važan za ovaj deo, Srbije. To je razlog zašto sam ja danas ovde, na poziv pre svega poslanika, da porazgovaramo, da vidimo. Umeđu vremenu mi jesmo razgovarali sa Putevima Srbije. Ovo nije posao Puteva Srbije, ovo je zaista lokalni put, ovo treba da uradi grad Šabac, ali budući da oni to zaista neće, sam ovog razloga, mi ćemo se potruditi da ovaj problem rešimo i da put izgradimo. Ali još jednom poruka, dakle, vlada Srbije ne deli građane. I svi oni koji to rade, zaista prave, pokazuju pre svega jednu vrstu bahatosti, u mom mišljenju, vrstu kulture, zato što smo mi svi građani Srbije. Zaista svi, gde god se nalazili, i stari i mladi, u kom god delu Srbije. Tako da, rešit ćemo, a nadam se da će vremenom neki drugi snositi neku vrstu. Dalje, Nemanja, slobodno. Pa šta vi? Tako da to vam je film. Vidim. Sad polo. Ne, hajde. Paš. Sve dobro sam sanca da se. Hajde, ovdje se vrđe, ovdje mica. Mladi se lijepo. Hvala. Dola rađena, ali to moramo da popravimo i to što treba. U drugoj delu, sve na drugoj mar, da kažem, kao loznici. Znači, ukupno oko 4 km. Slučimo sa čistim narodom. Evo, prije se mi se znači, dobro jer broj jedan... Pravamo taj put i bit ćemo vam, da kažem, večno zahvalni za to. To mi dugo godina prije vidite u ovom skupu koliko je znači radi. Jednom kad se sveći što se oči. Tako, sve petice. Drago, Milu, hvala vam, srećni, bili okay. Vidimo se kad počnu radovi, hvala. Posle kad se završi. Dočekat ćemo vas sve i hvala vam što ste nam došli. U vezi ona puta tamo, da se obraćavam. Mi
ja mogu da razumem, mi smo jedino selo koje nema ni metar asfalta i mogu da razumem ovaj što nemamo asfalta, ali mogu da razumem da nema opština 5-6 kamiona kamena da nam naspe. Evo, ja sam lično pisao inspektoru za saobraćaj ovaj. Ako želite da vam da te papire, naravno, naravno, ovaj, zašto vam samo zapovadim. Ovaj, i on je čovjek, on je čovjek odradio svoj posao korektno. Znači, ovaj, mene je obavestio, izazio na licu mjesta, utvrdio, tako je, utvrdio činjenično stanje i dao nalog preduzeću JMP Razvoj, ovaj, da oni to nastu. Prošlo je 3 mjeseca od tada, niko ne radi ništa. Ovaj. Znate, da. Onda... Onda hvala vam što ste došli ovaj, i mi vas vidimo kao buduću predsjednicu vlade. Ovo je moja inače pomoćica.